Afazija je čitav niz poremećaja u komunikaciji, kao što je poremećaj u govoru, razumevanju, pisanju i čitanju, obično je posledica moždanog udara ili neke povrede na mozgu. Zdravo, ja sam Milena Milić, vi gledate Preduzimanje. Moj gost danas je Uroš iz Break Aphasia startupa koji pomaže oporavak nakon moždanog udara. Ćao svima, moje ime je Uroš Mitić, CEO i founder Break Aphasia platforme. Naš zadatak je da rešimo problem koji logopedi imaju pri tretiranju afazije. Jako je bitno kod afazije da pacijent što pre krene sa treningom, a s obzirom da, recimo, ako čovjek ima moždani udar, ima problema svakog sa kretanjem, što je onda u tom slučaju problem, tako da i pokušamo da tehnički logoped dovedemo kod njega kući, bez da logoped zaista mora dolazi kod njega kući. Kako to radite? To radimo tako što smo napravili tu platformu koja u principu sadrži od dva dela. Prvi deo je aplikacija samog pacijenta gde ćemo moći da vežba svakodnevno i drugi deo je portal za same terapeute gde oni mogu da prate stanje pacijenta, pa onda mogu recimo da kažu ok, super, ovih 5 vežbi radi pacijent kako treba, jer aplikacija s pacijentove strane skuplja sve informacije o načinu koji radi u progresu pacijenta i kaže ok, u redu, 5 vežbi se radio kako treba, skloniti tih 5 vežbi, evo ti novih 5, i tako da konstantno se vidi napredak i konstantno se napreduje. Ajde da kažemo da je taj neki prvi izazov koji čovjek ima, to je da izađe pred ljude, da traži pomoć i da uspe da prikupi ljude koji zaista žele da pomognu u ostvarenju te ideje, i to je jako bitno, jer bez toga ceo projekat je verovatno ostao nekom samo u glavi i to je to. Pa i reci mi kako ste to prevazišli, odnosno kako ste se spremili da predstavite to ljudima. Sva sreća, negde kad smo krenuli razmišljamo da se ozbiljnije posvetimo tome, desio se taj MIT hackathon, gde smo bili ok, moramo to da se prijavimo. Ne bitno šta ćemo da uradimo na tom hackathonu, bitno je da prezentujemo ideju i da ljudi prepoznaju ideju i da vidimo da li neko zaista zainteresovan da nam pomogne. I na taj način gledamo testiramo da li je ideja u redu ili nije u redu. Jasno. Znači, da li je ljudima interesantna u globalu, ne samo... I potrebna, da, na tom nivou na kome ste vi smatrali. Da, tako da je to onaj način na koji smo mi to uspeli da rešimo. Sad, neko će možda smisliti neki drugačiji način, ići kod prijatelja, nalazi se na neke druge načine. Da, ali nama je to bilo onako super. Ova epizoda snimljena je u saradnji sa tehnološkim doručkom organizovanim od strane Hip Space-a.